Poslednjih nekoliko dana u Novim Banovcima nema ulične rasvete. Kata Mijačić, referent za odnose s javnošću u Direkciji za izgradnju opštine Stara Pazova, kaže da je uzrok saobraćajne nezgode. Zbog saobraćajne nezgode koja se dogodila u Novim Banovcima došlo je do oštećenja razvodnog ormana i tom prilikom do prekida javne rasvete. Sve ekipe su na terenu, pokušavaju da otklone problem, ali u toku dana će se otkloniti sva oštećenja, tako da će večeras rasveta normalno funkcionisati. Direkciji za izgradnju je danas prijavljen kvar na funkcionisanju ulične rasvete i u delu Starih Banovaca. Po rečima naše sagovornice, kvar je prijavljen i očekuje se da u najkraćem roku bude otklonjen i u Starim Banovcima.